Dobrodošli, ovo iza mene lavirint koji krije velike izazove, ali te izazove moraju da reše, moraju. Bilo bi dobro da ih reše naši takmičari, u protivnom, ako ne reše te izazove i ne reše pitanje i ne reše zadatke, vrlo lako mogu da ostanu u zidinama ovog lavirinta. U redu, da li ste svi spremni da vidite i da učestvujete u jednom dobrom kvizu? Klimate glavom, u redu, vidim ja. Krećemo, ovo je lavirint. Naš prvi takmičar jedva čeka da vidi kako je u zidinama lavirinta. On se zove Milutin Kojić. Dobro večer. Ili bolje, dobar dan. Mada kad uđete u lavirint, pravo da vam kažem, ovde uvijek je mračno. Da. Uvijek je mračno. Milutine, odakle nam dolazite? Dolazim iz Pančeva. Iz Pančeva, dobro. 27 godina, profesor matematike. To znači da vaši đaci trenutno navijaju za vas. Pa neki navijaju, neki možda navijaju da ostanemo ovde. Zarobljeni. To je odlično. Inače, čime se još bavite? Jel pišete malo? Pa ne pišem, nego malo pravim neke programčiće za matematičke koje mi služe u nastavi. Tako po internetu istražujem neke stvari, ništa konkretno. A kako do sada ste gledali na lavirint, na kviz lavirint? Pa dobro, drugačije je od kuće, a sad vidjet ćemo kako je ovde iz lavirinta. Prvi put ste u kvizu? U ovom da, ali ne inače. Dobro. Ja vam želim svu sreću i naravno ne pridružim se onim đacima koji bi želi da izađete iz lavirinta, nego onim prvim. Šalim se, naravno, i da ostavite što više novca i da pokažete svoje briljantno znanje. Hvala. Ovo je vaša pozicija, izvolite, krenite. Hvala. Srećno. Milutine, dobrodošli u prvi nivo kviza lavirint. Hvala. Bolje vas našao. To ste vi trebali da kažete, a ja ću da vam kažem pravila kviza. Jeste spremni? Jesam. Evo, ukratko, Milutine, pravila kviza. Imate samo 12 minuta da izađete iz lavirinta. U svakoj sobi lavirinta ili nivou će vam se postaviti tri pitanja koje vrede 10, 20, 30 hiljada dinara. Mislim da mi je to jasno. Ukoliko osvojite više od 30 hiljada dinara, lavirint će vam otvoriti vrata koje vode ka izlazu. Ukoliko osvojite manje od 30 hiljada dinara, otvorit će se vrata koje vas vode u pogrešnom pravcu. Ukoliko osvojite tačno 30 hiljada dinara, imate mogućnost da birate kroz koje ćete vrata proći. Znate ko se očekuje na kraju lavirinta, ako uopšte dođete do istog. Znam, naravno. Naravno, čuvar lavirinta, Uroš Petrović. Milutin Kojić, šta kažu đaci? Da li Milutin Kojić ima već nadimak? Pa koja? Kako ćemo se mi oslovljavati? Sa profesore, sa Milutine, sa kojo ili... Kako god vi želite, meni je sve jedno. U redu, Milutine, u redu, poštujem to. Da li ste spremni za prvo pitanje? Jesam. Krećemo. Dobro večer svima, moje ime je Sonja Kalić, ja sam violinistkinja. Za početak pričat ćemo o muzičkim instrumentima. Pored standardnih, klasičnih muzičkih instrumenta, udaračkih, žičanih, duvačkih instrumenta, moguće je svirati muziku i na nekim drugim predmetima, poput flaša ili čaša. Na kojim od ponuđenih alata se mogu izvesti muzičke melodije? Na tocilu? Na testeri? Moj odgovor je pod B. Na testeri nikad niste svirali na tocilu? Nisam, ne, ja nisam svirao ni na čemu, pošto nisam nešto naročito talentovan, ali znam da može na testeri. Ali kad zapevate, kako to zvuči? Tako da svi pobegnu. Dobro, neće vam te pevati. Ne, neće. Ali ako ostanete zarobljeni u lavirintu, onda slobodno možete da pevate, to onda vas niko neće čuti. Tačno. Idemo dalje. Melodija se uspešno može svirati na testeri. Da bi vas u to uverila, odsvirat ću vam nešto. Može aplauz, Milutine, molim vas. Ovo je bila tema arije, odnosno pesme, O sole mio. O sole mio je napolitanska pesma,
Arija iz opere Seviljski berberin, venecijanska pesma, arija iz opere Bohem. Vreme sad. Šta kaže Milutin? Ja mislim da je pod B. Vi mislite da je arija iz opere Seviljski berberin? Da. Molim vas, zaokružite. Da li je to tačan odgovor? Napolitanska pesma. O sole mio je napolitanska pesma koju je napisao Eduardo Di Capua 1898. godine. Nadam se da vam se dopalo sviranje na testeri. Pošto vidim da klimate glavom, otesterisat ću vam još nešto. Pogodite iz koje opere je ova arija. Vreme sad. Opera Carmen. Opera Carmen kao iz topa. Bravo Milutine Kojiću. Hvala. Ovo je bila arija Habanera iz opere Carmen, kompozitora Georgesa Bizeta, napisana 1875. godine. Ovako izgledalo ovo muziciranje na testeri, a moj topli savjet je da ne pokušavate ovako nešto kod kuće, već da pokušate da izađete iz lavirinta. Hvala. Hvala. Ovo je divno. Imam jednu testeru, pravo da vam kažem, Milutine, kod kuće, pa ću povijeti. Nemam gudelo, ali to ću nabaviti. Nadam se da ne moram da kupim i violinu ili možda kontrabas ili čelo, nego samo mogu posebno gudelo. Jel vi imate možda ovakvu testeru negde na placu? Imam testeru, sigurno imam. Dobro, super, super. Možemo da napravimo jedan duet. Testerski duet. Može, slažem se. Kojić Pantelić. Kako bi to zvučalo, da. Možda i krenemo po dijaspori, nikad se ne zna, ali već sam ja otišao daleko i već sam počeo da razmišljam o tome kako da unovčimo mi našu veštinu. Ali ipak ćemo i to da ostavimo profesionalcima. Preostalo vreme je 11.45, osvojena suma u ovoj prostoriji 40, fenomenalni 40.000 dinara. Naš profesor Kojić daće nam jedan mali osmeh na licu, ja se bar nadam, jer će se otvoriti jedna prava zelena vrata. Da vidimo koja. Izvolite. Milutine, dobrodošli u drugi krug kviza Lavirint. Bolje vas našao. 11.45, osvojena suma 40.000 dinara. Lepo vama to ide. Ok, idemo dalje. Ovo je drugi nivo. Gde se nalazimo? Pa ne znam, neka kuća straha, nešto tako. Gde se plašite? Pa, malo. Dobro, ajmo da vidimo pitanje. Zdravo, smrtniče. Sigurno ste čuli za izreku da su jedine sigurne stvari u životu smrt i porez. Pozdrav za Ministarstvo financija. Ja sam smrt, jahač apokalipse. Drago mi je da se napokon vidimo. Kroz vekove ste mi davali mnoga imena, jedno od omiljenih mi je bilo u antičkoj Grčkoj, koje je glasilo pod A, Hipnos, pod B, Thanatos. Vreme sad, Milutine. Moj odgovor je pod B. Pod B. To je tačan odgovor. Thanatos je baš lepo ime. Možeš da me zoveš Tane. Bar me je tako zvao Hipnos, bog sna i moj brat blizanac. U poverenju, užasno hrče. Zato sam se i opredelio za ovaj posao u kome vlada smrtna tišina. Bar dok ne dođe apokalipsa. Tada ću sa još tri prijatelja dojahati na konju. E sad, koji sam ja broj od nas četiri jahača? Pod A, prvi, pod B, drugi, pod V, treći, pod G, četvrti. Vreme sad. Pa ne znam odgovor na ovo pitanje, ali ću reći da je to četvrti. Kako ste došli do tog zaključka? Pa imao sam dilemu prvi ili četvrti, nisam uopšte siguran. Znači, ipak je bila dilema. Jeste. Negde ste načuli, je li tako?
pa po sećanju. Dobro. Jel smem da vam kažem da je to tačan odgovor? Bravo, Milutine. Hvala. Ja ću biti četvrti jahač na bledo-zelenom konju. Mnogi su pokušavali da me nekako prevare i spreču u misiji koja mi je data. Jedan od originalnijih načina je prikazan u Bergmanovom filmu Sedmi pečat. Pitanje glasi, kako je Vitez Glog probao da me prevari? Vreme sad. Pošto nisam gledao film, reći ću dalje, dakle nemam predstavu uopšte. Tačan odgovor je, vreme stop, partijom šaha. Izazvao me na partiju šaha i naravno izgubio. Pa igrao sam ja šah i sa većim majstorima. I do sada nikada nisam izgubio. Nego srećno na putu kroz lavirint. I vidimo se kasnije. Pravda vam kažem, Milutine, ne znam kako je vama, ali evo ja ovde imam publiku koja se malo i uhvatila za ruke. Malo smo se uplašili, vi nemate, nažalost, nikoga da uhvatite za ruke, da vam drži strah. Ali dobro, da vidimo osvojena suma u prostoriji 30.000 dinara, preostalo vreme, ala grmi, 11.27, što znači, Milutine, birate vrata levo ili desno, skrećem pažnju da naši gledalci ispred malih ekrana imaju tu čast i mogućnost da vide koja su vrata prava. Pa ja ću reći levo. A što ne desno? Nasumično, nema nikakvog posebnog razloga. Dobro, 50-50. Molim, otvorite levo vrata. Nažalost, malo lutate, Milutine, ostali ste dalje u drugom krugu. Srećno, izvolite. Malo lutate, Milutine, malo lutate. Srećni su neki đaci sad, a? Da, da. Kažu da imate tu sposobnost, sad da li je to sposobnost ili možda i mana, ali za sada bi se reklo da ste tu negde na 50-50, da brzo razmišljate. Pa da, za nešto, zašto imam rešenje? Kad nešto uopšte ne znam kao što je bilo prethodno pitanje, onda mi ne vredi ni razmišljanje. Možda se malo opustite ili pazite, imate još 11 minuta 27 sekundi, lagano razmišljate. Kako vi kažete vašim đacima, ili imate neku krilaticu da ne žure, da ne... Imam, stalno ih opominjem, sad će oni verovatno da se smeju zbog toga, ali... Da, stalno ih opominjem da ne žure i da čitaju pažljivo šta je pitanje. Eto to, znači malo i vi ono... Da vas ja ne bi opominjao i ne bi se smeli kao što se smete. 11.27, 70.000 dinara. Evo pitanja u igronici. U drugom krugu, malo ste zalutili. Prvo pitanje glasi. Od kuće do biblioteke vode dva puta. Ovo kao pesma Lepe Lukić. Od biblioteke do bioskopa tri puta, a od bioskopa do škole dva puta. Na koliko načina se može... prolazići pored bioskopa, doći do biblioteke do škole. Odnosno, od biblioteke do škole. Pod A, 12 načina, ili pod B, 6 načina. Vreme sad. Moj odgovor je pod B, na 6 načina. Na 6 načina. Jel imate i... Jel možete da nam objasnite kako ste došli do toga? Pa, ovaj, od kuće do biblioteke vode dva puta, to je nepotreban podatak ovde. Jer to nigde se ne pominje, a ovo je čista kombinatorika. Pošto imamo 3 i 2 puta, znači dobijemo ukupan broj tako što pomnožimo 3 i 2. Respekt, bravo, hvala, to je tačan odgovor, tako je, Milutine. Idemo dalje. Evo sledećeg pitanja iz igronice. Evo moja omiljena boja. Koju boju drške ima... kišobran u sredini, vreme, odnosno pre toga da dam ponuđen odgovor, A zeleno, B plavo, V žutu ili G tirkiznu. Vreme sad. Kišobran u sredini. Ima pod B plavo. Pod B plavo? Da. Ste sigurni? Pa trebalo bi da jeste. To je tačan odgovor, plavo. Tako je, bravo. Bravo, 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 sad biste žurili. Idemo dalje. Evo i trećeg pitanja u igronici. Nadam se da ćete dati tačan odgovor i lagano preći u treći nivo. Pitanje glasi. Otkrijte naslov pesme Jadranke Stojaković. Vreme sad. Sve smo mogli mi. Pa, divno, kako to lepo ide kao iz topa.
Ajmo da vidimo koliko ste osvojili ovde, mislim maksimum 60.000 dinara, sasvim dovoljno da se otvore jedna prava zelena vrata. Srećno u trećem krugu, Milutine. Hvala. Milutine, dobrodošli u treći krug. Hvala. Preostalo vreme 10.58, evo imate prilike i vide, vidite kao i naši gledoci, kao i vaši đaci koji nisu otišli na kontrolni. Iz matematike osvojena suma 130.000 dinara, sve je okej, vreme 10.58, imate dosta vremena. Idemo na pitanje, može? Može. Izvolite. Velelepna je građevina ovaj lavirint. Visoki zidovi i fasadni ukrasi. Ja sam Jelisaveta Načić, prva žena arhitekta u Srbiji. Moj prvi rad u Beogradskoj opštini sa početka 20. veka bilo je izvođenje radova na prvom objektu parkovske arhitekture na Kalemegdanu. O kom objektu je reč? Pod A, o velikom stepeništu. Pod B, o malom stepeništu. Vreme sad. Pa ja mislim da je pod A veliko stepenište. Da li je to tačan odgovor? Malo stepenište. Malo stepenište je prvi objekat parkovske arhitekture u Beogradu, preko puta ambasade Francuske u Pariskoj ulici. Urađeno je po projektu arhitekte Dimitrija Leka, a isklesano od kersantita, beogradskog kamena zelene boje. Koji objekat u Beogradu je moje najveće arhitektonsko delo? Pod A, Treća beogradska gimnazija. Pod B, Kolarčeva zadužbina. Pod V, Osnovna škola Kralj Petar I. Pod G, Etnografski muzej. Vreme sad. Kako stojite iz oblasti arhitekture? Pa ne stojim baš sjajno. Ne znam za Treću beogradsku gimnaziju ni kako izgleda. Znam jedino kako izgledaju Kolarčeva zadužbina i Etnografski muzej. Ali mislim da znam i Osnovnu školu Kralj Petar kako izgleda. Dakle, Treću beogradsku uopšte ne znam kako ta zgrada izgleda. Po vama, koja deluje kao najveće arhitektonsko delo? Pa neka bude Kolarčeva zadužbina. Kolarčeva zadužbina. Označite? Ne. Osnovna škola Kralj Petar I. Osnovna škola kod Saborne crkve, kasnije nazvana Kralj Petar I, je moje najveće arhitektonsko delo u Beogradu. Učestvovala sam i u projektu rekonstrukcije Terazijskog platoa, kada smo Terazijsku česmu premestili u Topčiderski park. Čiji inicijali se nalaze na Terazijskoj česmi? Vreme sad. Nemam ideju ko bi mogao, čiji bi inicijali mogli da budu na Terazijskoj česmi. Pokušajte da pretpostavite bar. Bilo bi dobro. Ne znam da li bi mogao da bude neki tadašnji vladar ili... ili neko od tih arhitekata sad, to je... Lepo razmišljate, evo ja bar malo da vam tu pripomognem. Pa ajde, reći ću možda Aleksandar Obrenović. Na Terazijskoj česmi nalaze se upisana godina 1860. i inicijali M.O. Miloš Obrenović je u slavu svog povratka na vlast naredio da se napravi česma na Terazijama. Lavirint je takođe jedno kompleksno arhitektonsko rešenje, a izlaz morate da pronađete sami. Doviđenja. Doviđenja, doviđenja. Baš se nismo ni proslavili, gospodine Kojiću. Nismo nikako. MK će izgleda biti urezano u zidinama lavirinta. 907, osnovna suma u prostoriji 0 dinara, jedna crvena vrata se sada otvaraju, malo tapkate u trećem krugu, šta da radimo, ali imate još vremena, ima još nade, ništa još nije izgubljeno. Molim, jedna crvena vrata. Dobro, evo vas ponovo u trećem krugu, 9.07 vreme, 130.000 osvojena suma. Malo mi brine ove tačkice crvene, Milutine. Pa brinu i mene, ali vidjet ćemo sad. Nemojte, molim vas, da grešite, nemojte da grešite, nije u redu, nije u redu. Jel možemo da krenemo dalje? Možemo. Evo pitanje, obratite pažnje.
Pitanje glasi. Koja dama nedostaje? Pod A, dama Karo ili dama Herc? Vreme sad. Nedostaje dama Herc. Kako dobro fotografsko pamćenje imate. To je tačan odgovor. Idemo dalje. Sledeće pitanje. Ovo da vidimo odgovor, da se utvrdi. Bravo. E, sad idemo na sledeće pitanje. Znači, fali dama Herc. Kom studiju pripada ova muzička špica? Pod A, pod B, pod V ili pod G? Vreme sad. Koliko puta ste je čuli, jel da? Pa mnogo puta sam je čuo, ali sad nisam siguran. Volite filmove? Volim, određene, nemam, dakle, nisam neko ko gleda onako filmove sve vrste, dakle, pojedine volim, pojedine ne. Pokušajte da se setite. 20th Century Fox nije, to je drugačija. Ja dvomim se između V i G. Tu između mi... Univerzala i Kolumbije. Tu mi je nekako, hajde reći ću pod V, Univerzal. Tačan odgovor je Kolumbija. Eto, još samo malo, samo sporije, samo lagano, samo lagano. Evo da vidimo kako izgleda taj početak filmova koji nam dolaze iz ove filmske kuće Kolumbije. Columbia Pictures presents. Uglavnom idu takvi glasovi još malo krupniji, jel da? Ajmo na sledeće pitanje. Pitanje glasi. Koliko ljudi je prešlo pešački prelaz? Vreme sad. Ja, ako sam dobro, 9 ili 10. To je samo da... 4 ih je prešlo, ja mislim, sa leva na desno, a 5 ljudi sa desna na levo. Čini mi se, ako sam dobro izbrao. Ili još neki koji mi je promakao sad. Stvarno malo nezgodno pitanje. Evo, odlučite se. Pa ne znam, da li da kažem 7? Pa hajde, neka bude 7. Neka bude 7. Neka bije, lopta na mestu nije. Otprilike, ali pogodak, hoćemo da proverimo. Ajmo da vidimo. Kakav matematičarski instinkt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, tako. Ovaj se vratio i evo ga sedmica. Divno. Odlično, bravo Milutine. Ajmo da vidimo kako ste prošli u ovom nivou, ponovljeni nivo. Malo ste pali na avgust ili na juni, kako veš? Na avgust. Na avgust. Ostaje na sumu prostoriji 40.000 dinara, 7.23. Otvaraju se jedna zelena prava septembarska vrata. Izvolite. Milutine, dobrodošli u četvrti krug. Hvala. Jel može profesor matematike da oceni samog sebe do sada? Pa nisam zadovoljan jednim nivom samo gde sam nešto što sam možda i mogao bolje da pretpostavim, nisam pretpostavio. Ostalo je solidno. Milutine, molim vas dajte ocenu. Ja sam vas to samo pitao. Nemojte diplomatski da mi odgovorite. Ajde jednu onako iskrenu ocenu. 4. Plus 3. Minus. Otprilike. Može, može. S obzirom da je četvrti nivo. Šalo na stranu, preostalo vreme 7.23, osvojena suma 170.000 dinara. Ajmo za peticu. Pitanje glasi. Dobroveče. Ja sam Mihajlo Pupin. Pored brojnih priznanja za svoj naučni rad,
dobio sam jednu nagradu za svoju autobiografiju, sa pašnjaka do naučenjaka. Kako se zove ta nagrada? Nobelova nagrada ili Pulitzerova nagrada? Vreme, sad. Moj odgovor je pod B, Pulitzerova nagrada. Kao i stopa, to je tačan odgovor. Dobio sam Pulitzerovu nagradu 1924. godine. Da, da, onu Pulitzerovu nagradu. Za vreme Prvog svetskog rata postavljen sam za konzula Srbije u Americi. Bio sam veliki prijatelj sa tadašnjim američkim predsednikom. A vi mi recite, kako se zvao moj prijatelj i predsednik Sjedinjenih Američkih Država? Woodrow Wilson, Theodore Roosevelt, William McKinley ili Warren Harding? Vreme je sad. Pa trebalo bi da je Theodore Roosevelt. Ovaj V i G mislim da nisu. Sad Woodrow Wilson ili Theodore Roosevelt. Samo da se malo ja... Možda malo da gledate po epohi, pa tu da nađete... Pa to pokušavam, da. Da tu nađete rešenje. Bolje stojim s ovim novim američkim predsednicima iz druge polovine 20. veka. Ovo od ranije dosta... Ajde. Znači, suzili ste izbor, je li tako? Pa jesam, ali to nisam ni za to 100% siguran. Ne, Roosevelt mi je prvo što mi je palo na pamet, ali možda i nije. Šta razmišljate sada? Pa razmišljam da li možda baš neko od ove dvojice koju sam prvo eliminisao. McKinley i Harding. Šest minuta i 15 sekundi do kraja. Hajde, reći ću ipak Woodrow Wilson. Woodrow Wilson. Kako ste došli do Wilsona? Pa ne znam kako. Pored Roosevelta mi je on najpoznatije ime. Pa nekako ne znam. Eto, po toj nekoj logici. Da vidimo da li je to tačan odgovor. To je tačan odgovor. Bravo. Predsednik Woodrow Wilson bio je na čelu Amerike za vreme i posle Prvog svetskog rata. Na osnovu njegove naredbe, 28. jul 1918. godine, proglašen je za Dan Srbije u Americi, kada se jedini put na Beloj kući vijorila naša trobojka. To verovatno niste znali. A možda ste znali da sam 40 godina proveo na mestu profesora na Univerzitetu Kolumbija. U kom američkom gradu se nalazi ovaj univerzitet? Vreme, sat. Univerzitet Kolumbija. Čuveni. U Kolumbiji nije sigurno da znači. Da, nije. Da. Nije, sad ovo, to sam znao, ali sad pokušavam da se setim. Kao profesor matematike i kao akademski građanin ove zemlje, ja mislim da bi trebalo da znate odgovor na ovo pitanje. Pa trebalo bi, ali sad uopšte ne mogu da se setim momentalno. Znači, u kom gradu u Americi se nalazi Univerzitet Kolumbija? Najde, da ne gubim vreme, bolje da... Recite neki grad, da mi se ništa ne gubite. Ne, uopšte sad nisam u Čikagu, na primjer, ali... Čikago? Nisam, nije to. Da vidimo da li je Čikago, ne, u Njujorku. Opa, i univerzitet nalazi se u Njujorku. Moji izumi omogućili su napredak u oblastima telegrafije, radiografije i radiologije. Nadam se da će vama vaše znanje omogućiti da nađete pravi put kroz lavirint. Doviđenja i srećno. Hvala. Da vidimo šta ste uradili u ovom četvrtom nivou, da li je bilo polovično. Preostalo vreme 5.22, osvojena suma u prostoriji 30.000 dinara. Levo ili desno? Prošli put sam otišao levo i nije bilo uspešno. Uh-huh. Pa ajde prvom ponovo levo. Hoćete opet levo? Ste to došli matematičkim putem sada? Pa nisam, nego ajde po nekom zakonu verovatno ođe. Ajde, da vidimo da li su to prava vrata. Odlično, idemo dalje. Milutine, dobrodošli u peti nivo.
kako stvari stoje, za malo da vam Kolumbija dođe glave. Da, dva puta stvarno. Dva puta Kolumbija, nevjerovatno. Ovo da ste ono, bili pripremljeni za, za Kolumbiju, pa onda ajde, ali ovako. Šalu na stranu, 5.22. Preostalo vreme, osvojena suma 200.000 dinara, pretpostavljam da ste zadovoljni. Pa jesam, jesam. Više nego profesorska plata, mnogo, mnogo više. Kao pet profesorskih plata. Da vidimo dve crvene, nadamo se da neće biti treća crvena. Nadamo se. I odmah krećemo sa prvim pitanjem u petom nivou. Pitanje glasi. Šta je to? Malo šećera, gospodine, pa reko da poneseš dečici, nek su ti žive i zdrava. A ne, to nije trebalo, to nikako. To baš nije trebalo. Neću ja da mi se kaže da ja uzimam it. To ne. Zamerite, gospodine. Nema, mi smo ljudi prosti. A što se tiče mita, sačuvaj Bože, gospodine. Niti bi ti ja mit i uzo. Vidite li, ljudi, ovaj ambar? Pun dukata da mi ga napunite, neću da ga pogledam. Juk, juk. Ako je mit, ne. Ovako, ajde. Dobro, zato. Poznanost, susred, ljubav. Ovo, malo šećera. Dečići. Da uzme. Nostođu. Milutine, radnja pripovetke Glava šećera, objavljena je 1885. Dešava se u vreme kada je Srbija bila kneževina pod A ili pod B kraljevina. Vreme sad. Pa pod A kneževina. To je tačan odgovor. Bravo, Milutine. Da li vi nekada dobijete nešto kao profesor od svojih đaka? Ne dozvoljavam im tako nešto. Idemo dalje. Šalimo se, naravno. Sljedeće pitanje glasi. Ko je kude Srblji? Milutine, u kom mesecu po julijanskom kalendaru je počeo prvi srpski ustanak? Pod A u januaru, B februaru, V u martu ili G aprilu? Vreme sad. Pa u februaru, pod B. Da li je to tačan odgovor? Tako je, to je tačan odgovor, bravo. Idemo dalje. Sljedeće pitanje glasi. Pa nije moja jedina kuća u Sokaku. Nije neko, valjda babatini prave muziku. Pa kako je sadašnja vlada iz Ćorava? Što da ne? Pa kad prave babatini, a šta će onda vaša Juca, vaša bezazlena i kratka čerčica na pendžeru? Sigurno se odala na astronomiju i zvijezdočelije. Pa pogađa, će biti rata i ko će dobiti batina? Pa bit će i rata i batina. Pitanje glasi. Ko je u ovom Sremčevom romanu ostao bez zuba? Vreme sad. Pop Spira, ja mislim. Uvijek dok smo gledali ovu seriju, uvijek smo se pitali ko je ovdje Pop Šira, ko je Pop Spira, uvijek smo imali neke nedoumice, ali dobro. 5 minuta, 12 sekundi, osnovna suma u ovoj prostoriji 30.000 dinara. Da vidimo šta kaže vaša sad intuicija. Da li levo ili desno, ili samo levo ili da, samo da, desno. Da, da ostanem pri svom... Samo da kažem da gledalci vide koja su prava vrata. Da li da ostanem pri svom levo ili da... Ajde da promenim, sad da kažem desno. Desno? Da. Dobro, da vidimo da li su prava vrata, desno. Idemo. Milutine, dobrodošli u šesti nivo. U igronicu opet. Bilo je malo kroz prste, jel da? Jeste. Bilo je malo, onako jedva, ali dobro. A za sada 230.000 dinara, po sumi bi se reklo da briljirate, a i briljirate, šalo na stranu. Odlični ste. Igronica ponovo, da li ste spremni? Jesam. Idemo sa prvim pitanjem. Rešite rebus. Da li je tačan odgovor pod A ili pod B? Vreme sad. Koga prepoznajete? Šta vidite? Pa vidim crva na udici, vamo desno neku picu, a... U sredini? Imamo pod A 11 crtica, pod B 10. Pod B ću reći. Da, ali morate da kažete rešenje. Crvenka pica.
Crvenkapica, to je tačan odgovor. Kako ste došli? Pa ne znam ko je gospodin u sredini, ali crv i pica, šta bi moglo drugo da bude nego Crvenkapica? Ko je gospodin u sredini? Ne znam. Pol Enka je u sredini. Znate ko je Pol Enka? Ne. On peva šansone. Potpuno mi je nepoznat. Ne, dobro, mora da pitate neke starije kolege da. Iz vaše škole. Ali dobili ste tačan odgovor, svaka čast. Idemo dalje. Sledeće pitanje glasi. Koja od ovih slika je različita? Da li pod A, pod B, pod V ili pod G? Ne vidim, uopšte ne mogu da nađem neku razliku. Možda je boja. Pa, to gledam, ali ne vidim ništa da se razlikuje. Pronašao sam. Dobro. Prvi. Nadam se da ću i ja. Stvarno mi je žao. Pogledajte koliko ja imam sukočila i da, to sve. Da. Sad je deca verovatno ta, ne zna. Verovatno. Pazite na vreme, 3:30. Ajde da kažem 5. Pod B, da ne gubim vreme, pošto ne vidim. Dobro, pod B, da vidimo da li je to tačan odgovor, pod B, pogledajte. Slučajno, da. Pogledajte, molim vas, gde se sakrilo, pogledajte. Da. Vidite, nevjerovatno. Ali oči sokolove, ali ovako, vi ste sad nasumično tako rekli, ajde, pod B, da, to šta bude. Da, potpuno nasumično. Nevjerovatno. A inače, baš nemam sreće prilikom tog tipovanja, ali eto sad. Pa kako nemate sreće, je li to drugi ili treći put da ste sad u kvizu rekli nasumično? Danas drugi put. Drugi put, vidite. Odgovor pitanje. Pamtim kao dinosaurus. Kao da sam iz Kolumbije. Idemo dalje. Sljedeće pitanje glasa. Šta vezuje ovu trojicu mladića? Vreme sat. Koga vidite na slici? 1, 2 ili 3? Na slici je košarkaš neki NBA ligi, ali uopšte ne znam ko je lik. Ovo je predsednik Severne Koreje, opet ne mogu momentalno da se setim. A momak ovo je treći, ko je? To ne znam. Da znate imena, vi bi odmah rešili zagonetku. Verujte mi na reč. Košarkaš, vrlo poznat, popularan, daje po 30, 40, 50 koševa po utakmici. Neverovatan igrač, neverovatan. Ba, NBA ligu, pratim inače košarku, ali NBA ligu uopšte, tako da... Ajte druga slika, ajte da vidite, recite nam koga prepoznajete u sredini. Treća slika je Teenage Zvezda. Znam šta je. Začin je, konačno. Začin? Da, ovo je Kim, ovo je Justin Bieber, desno. Dobro, a ovo je Steph Curry. Steph Curry. Ta kako to, da. Začin, ali dobro ste povezali. Bravo, profesore. Da vidimo kako stojimo sa matematikom, sa ciframa. Odlično, preostalo vreme, 2:43. Dobro, bit će malo povuci potegni, ali dobro, samo da ne zastanete. Na nekom nivou, osvojena suma u prostoriji 60.000 dinara. Idemo dalje, idete u sedmi nivo. Srećno. Hvala. Milutine, dobrodošli u sedmi nivo. Hvala. Znate šta vas očekuje posle sedmog nivoa. Znam. Ali o tom potom, 2:43, preostalo vreme, to je malo zabrinjeva, osvojena suma 290.000 dinara, fantastično. Inače, da sam ja profesor, da imam ovakvog đaka na času, ja bih odmah dao čistu peticu, tako brzo razmišljate, takve rezone imate, neverovatno. Hvala. To znači da se osjećate prijatno u lavirintu, to je najbitnije. Da, lepo je. Lepo je. Već sam si navikao. Možemo na pitanje? Krećemo. Moje ime je Isak Asijel. Ja sam glavni rabin Srbije i pričat ćemo o Izraelu kroz istoriju i kulturu. Izlazak iz egipatskog ropstva jedan je od najznačajnijih događaja u istoriji izraelskog naroda. Ko je po biblijskim zapisima predvodio izlazak? Mojsije ili Josif? Vreme sad. Po da, Mojsije. Mojsije. Da li je to tačan odgovor? Kao i stopa. Mojsije. Poznati kao princ Egipta, predvodio egzodus Izraelaca. Prelaskom preko Crvenog mora, Mojsije dolazi na Sinaj, gde mu se ukazuje Bog i daje mu tablice sa 10 Božjih zapovesti. Kraljevi Izraela podigli su hram u Jerusalimu, u kome se nalazio zavetni kovčeg sa zapovestima. Danas postoji samo jedan zid koji se naziva zid plača
i podsjeća na nekadašnji hram. Koji izraelski kralj je podigao ovaj hram? David, Saul, Samuilo, Solomon. Vreme sad. Pod G, Solomon. Solomon. Zid plača je poznati kao zapadni zid hrama kralja Solomona. Hram je podignut oko 1000. Godine pre nove ere i dva puta je rušen. Prvo od strane Vavilonaca, a zatim od strane Rimljana. Kako se zove sveta knjiga kod Izraelaca, koja sadrži 5 knjiga Mojsijevih i 10 Božijih zapovesti? Vreme sad. Dalje, ne mogu da se setim. Da ne gubim vreme. Pa da ne pokušate baš. Pa ne, ne vredi, ne mogu da se setim, a malo mi je vremena ostalo, tako da... Da čujemo. Sveta knjiga kod jevrejskog naroda naziva se Tora. Tradicionalno se pisala na pergamentu koji je bio namotan između dva drvena valjka uz pomoć kojih se odvijala i čitala. U prevodu sa hebrejskog jezika Tora znači knjiga iz koje se uči ili nauka. Pošto se od upotrebe ošteti ili postane neupotrebljiva, Jevreji Toru sahranjuju uz obredne običaje. Doviđenja. Doviđenja i hvala. Nešto smo naučili, nije nešto nego mnogo, jel da, Milutine? Jeste. Dobro, da vidimo kako stojimo sad posle ovog 7. nivoa. Da vidimo da li ste, au boga mi, bit će opet intuiciji. Opet, da. Da, preostalo vreme 2.36, to je okej, okay, ali osnovna suma prostorije 30.000 dinara, što znači opet gledate levo ili desno, razmišljite malo, za to vreme gledoci vam govore levo, levo, desno, desno, jer gledoci vide da. Gde je pravi put. Pa neka bude levo. Neka bude levo. Da vidimo da, nažalost, lutate. Milutine, Milutine, tako ste blizu, a u stvari daleko do čuvara laverinta. Samo vas jedan korak deli, evo još jednom tri pitanja. Osvojena suma za sada 320.000 dinara, fantastičnih 320.000 dinara. Preostalo vreme, kao što vidite, 2.36. I to je okej, okay, ali dajte... uložite svoju energiju da odgovorite tačno na sledeće pitanje. Potrudit ću se. Ajmo. Igronice u pitanju. Rešite Milutine zadatak. Deveti član niza 1, 8, 15, 22 je pod A 57 ili pod B 63. Vreme sad. Vaša oblast. Jeste. Samo što ne vidim neku... povezanost. Da. O čemu razmišljate? Bilo bi lepo da glasno razmišljate. Pa ne, gledam sad ove brojeve šta bi moglo njih da vezuje, ali ne vidim... Koliko je između brojeva? 7, da. Tu bi trebalo bi da je 29 sledeći, ali nije, nema ponuđeno. Uh-huh. Tako da nije to. 15 je samo 3 puta... Mi tražimo 9. član niza, Milutine. A 9 ja nisam dobro pročitao. Aha. 9. član niza, dobro. Mhm. 57 po da. To je tačan odgovor. Sad se vjerojatno neki đaci nerviraju. Što je mu je pomogao? Pa zašto ga je podsjetio? Zbog čega? Zbog čega taj vodite? Šta on sad? Možda ćete me pozvati jedan dan da budem vaš gost, recimo, Naravno, na času. Kad god poželite. Ali, recimo, da idemo napolje, ne da budemo u čionici. Važi, eto. Dogovore. Pristaje. U redu, idemo dalje. Koji od elemenata ne pripada dvorcu? Da li pod A, pod B, pod V ili pod G? 1.51, vreme sad. Pazite na vreme. Pazim. Pod A pripada, pod B. Minut 30. Takođe pripada pod V. Morate brzo. Pod B. Pod B. B. Zakružite B. Da li je B tačan odgovor? Jeste, B je tačan odgovor. Bravo, Milutine. Pazite, još minut i 20 sekundi. Baš je onako napeto. Verujte mi da je napeto. Žestoko. Morate sad brzi da budete, da date tačan brzinski odgovor ili imate stvarno malo vremena da se suočite sa tvorcem laverinta. Nije mali iznos u pitanju koji ste osvojili do sada. Idemo na treće pitanje u 7. krugu koje glasi.
ko ili šta povezuje ove slike? Vreme sad. Emir Kusturica. Kao iz topa, Emir Kusturica. Malo da razjasnimo sliku. Arizona Dream film, zabranjeno pušenje svirao je u bendu i Maradona pravi film na njemu. Sve tačno, sve ono što smo mi tražili, što smo zamislili, vi ste otkrili. Da vidimo koliko ste osvojili, 60.000 dinara. Preostalo vreme, minut i 19 sekundi. Idemo do tvorca Labirinta. Srećno. Hvala. E sad, Milutine, škola u kojoj radite zove se kako? Gimnazija Uroš Predić. Uroš Predić, cijela gimnazija na nogama i navijanje. Ko, jo, ko, jo, ko, jo, ko, jo. Dobro, preostalo vreme, minut i 19 sekundi. Malo je to vremena, ali nadam se, pošto brzo razmišljate, da će biti dovoljno. Osvojena suma 380.000 dinara može vrlo lako da bude vaša ako date tačan odgovor na pitanje ili bolje rečeno zagonetku našeg čuvara Labirinta Uroša Petrovića. Spremni? Spreman. Čestitam. Izvolite. Čestitam, Milutine, zaista brzo razmišljate. Hvala. Ali nije nam ostalo mnogo vremena. Nije. Moje pitanje će biti specifično. Ne može niko na njega da odgovori odmah. Morate da pokušate. Morate se boriti. Danas vam Kolumbija malo nije došla glave. Tačno. Vidjet ćemo da li će biti treća sreća. Dakle, nedavno sam čitao o Univerzitetu Kolumbija i video veoma zanimljiv podatak koji se izražava brojem 31. O čemu je reč? Da li je to neki geografski pojem? Odlična ideja, neka širina, dužina, ne. Da li je istorijski? Ne. Broj jezika na kojem se studira? Odlična ideja, broj jezika, ali ne. Broj poznatih Nobelovaca koji su završili? Odlično, sjajno razmišljanje. Ali ne. Da li se odnosi na broj ljudi nekih? Nije na broj ljudi. Da li se odnosi na... Ima 3806 zaposlenih, 27.000 studenata i nešto. Znači, da li se odnosi na broj različitih fakulteta koji su u sastavu tog? Odlična ideja, ali ne. Ali dobro ste počeli, dopada mi se početak rečenice, broj različitih, vreme nam ide. Broj različitih... Možda bi razmišljanje o Mihajlu Pupinu moglo da vam pomogne. Nije dobio samo Pulitzerovu nagradu. Broj gostujućih profesora koji su dobijali nagradu. Gostujući profesora, ne. 28 sekundi. Dobio je još neku nagradu, bio je odličan. Broj dobitnika neke nagrade je to? Ne, nije broj dobitnika. Broj patenata koji su... Ne, 31 različit. On je bio ne samo sjajan pisac, kako se pokazalo, već šta je još radio. Bio je sportista, dobio je... Bio prvak u rvanju, čini mi se. Broj medalja koje su njihovi... Ne, šta je 31 na fakultetu? Broj ispita. Ne. Na čuvenom Univerzitetu Kolumbija postoji 31 različit sportski klub. Milutin Kojić je mogao da izađe kao pobednik iz kviza Labirinta osvojenih 380.000 dinara. Dobro je rekao tvorac Labirinta, Uroš Petrović. Kolumbija će mu doći glave, ali imaće dovoljno vremena Milutin Kojić da razmišlja ne o Kolumbiji dok je zarobljena u Labirintu, nego samo o Urošu. Ali ne o Urošu Petroviću, nego Urošu Prediću, da razmišlja o svojim đacima i da im daje podstrek da i oni jednog dana zakorače u vrata Labirinta. Vidimo se za 7 dana. Prijatno! Dobrodošli, ovo je iza mene Labirint koji krije velike izazove, ali te izazove moraju da reše. Moraju. Bilo bi dobro da ih reše naši takmičari. U protivnom, ako ne reše te izazove i ne reše pitanje i ne reše zadatke, vrlo lako mogu da ostanu u zidinama ovog Labirinta. U redu, da li ste svi spremni da vidite i da učestvujete u jednom dobrom kvizu? Klimati glavom, u redu, vidim ja. Krećemo, ovo je Labirint.
Naš prvi takmičar jedva čeka da vidi kako je u zidinama labirinta. On se zove Milutin Kojić. Dobro večer. Ili bolje, dobar dan. Mada kad uđete u labirint, pravo da vam kažem, ovde uvijek je mračno. Da. Uvijek je mračno. Milutine, odakle nam dolazite? Dolazim iz Pančeva. Iz Pančeva, dobro. 27 godina, profesor matematike. To znači da vaši đaci trenutno navijaju za vas. Pa neki navijaju, neki možda navijaju da ostanem ovde. Zarobljaju. To je odlično. Inače, čime se još bavite? Jel pišete malo? Pa ne pišem, nego malo pravim neke programčiće za matematičke koje mi služe u nastavi. Tako po internetu istražujem neke stvari, ništa konkretno. A kako do sada ste gledali na labirint, na kviz labirint? Pa dobro, drugačije je od kuće, a sad vidjet ćemo kako je ovde iz labirinta. Prvi put ste u kvizu? U ovom da, ali ne inače. Dobro. Ja vam želim svu sreću i naravno ne pridružujem se onim đacima koji bi želi da izađete iz labirinta, nego onim prvim. Šalim se, naravno, i da ostavite što više novca i da pokažete svoje briljantno znanje. Hvala. Ovo je vaša pozicija, izvolite, krenite. Hvala. Srećno. Milutine, dobrodošli u prvi nivo kviza labirint. Hvala. Bolje vas našao. To ste vi trebali da kažete, a ja ću da vam kažem pravila kviza. Jeste spremni? Jesam. Evo, ukratko, Milutine, pravila kviza. Imate samo 12 minuta da izađete iz labirinta. U svakoj sobi labirinta ili nivou će vam se postaviti tri pitanja koje vrede 10, 20 i 30 hiljada dinara. Mislim da mi je to jasno. Ukoliko osvojite više od 30 hiljada dinara, labirint će vam otvoriti vrata koje vode ka izlazu. Ukoliko osvojite manje od 30 hiljada dinara, otvorit će se vrata koje vas vode u pogrešnom pravcu. Ukoliko osvojite tačno 30 hiljada dinara, imate mogućnost da birate kroz koje ćete vrata proći. Znate ko se očekuje na kraju labirinta, ako uopšte dođete do istog. Znam, naravno. Naravno, čuvar labirinta, Uroš Petrović. Milutin Kojić, šta kažu đaci? Da li Milutin Kojić ima već nadimak? Pa koja? Kako ćemo se mi oslovljavati? Sa profesore, sa Milutine, sa kojo ili... Kako god vi želite, meni je sve jedno. U redu, Milutine, u redu, poštujem to. Da li ste spremni za prvo pitanje? Jesam. Krećemo. Dobro večer svima, moje ime je Sonja Kalić, ja sam violinistkinja. Za početak pričat ćemo o muzičkim instrumentima. Pored standardnih, klasičnih muzičkih instrumenta, udaračkih, žičanih, duvačkih instrumenata, moguće je svirati muziku i na nekim drugim predmetima, poput flaša ili čaša. Na kojim od ponuđenih alata se mogu izvesti muzičke melodije? Na tocilu, na testeri. Moj odgovor je pod B. Na testeri nikad niste svirali na tocilu? Nisam, ne, ja nisam svirao ni na čemu, pošto nisam nešto naročito talentovan, ali znam da može na testeri. Ali kad zapevate, kako to zvuči? Tako da svi pobegnu. Dobro, neće vam te pevati. Ne, neće. Ali ako ostanete zarobljeni u labirintu, onda slobodno možete da pevate, to onda vas niko neće čuti. Tačno. Idemo dalje. Melodija se uspešno može svirati na testeri. Da bi vas u to uverila, odsvirat ću vam nešto. Može aplauz, Milutine, molim vas. Ovo je bila tema arije, odnosno pesme O sole mio. O sole mio je napolitanska pesma, arija iz opere Seviljski berberin, venecijanska pesma, arija iz opere Bohem. Vreme sad. Šta kaže Milutin? Ja mislim da je pod B. Vi mislite da je arija iz opere Seviljski berberin? Da. Molim vas, zaokružite. Da li je to tačan odgovor? Napolitanska pesma. O sole mio je napolitanska pesma koju je napisao Eduardo Di Capua 1898. godine. Nadam se da vam se dopalo sviranje na testeri. Pošto vidim da klimate glavom, otesterisat ću vam još nešto. Pogodite
Iz koje opere je ova arija? Vreme sad. Oper Carmen. Opera Carmen kao iz topa. Bravo Milutine Kojiću. Hvala. Ovo je bila arija Habanera iz opere Carmen, kompozitora Georgesa Bizeta, napisana 1875. godine. Ovako izgledalo ovo muziciranje na testeri, a moj topli savjet je da ne pokušavate ovako nešto kod kuće, već da pokušate da izađete iz labirinta. Hvala. Hvala. Ovo je divno. Imam jednu testeru, pravo da vam kažem, Milutine kod kuće, pa ću nemam gudelo, ali to ću nabaviti. Nadam se da ne moram da kupujem im violinu ili možda kontrabas ili čelo, nego samo mogu posebno gudelo. Jel vi imate možda ovakvu testeru negde na placu? Imam testeru, sigurno imam. Dobro, super, super. Možemo da napravimo jedan duet. Testerski duet. Može, slažem se. Kojić Pantelić. Kako bi to zvučalo, da. Možda i krenemo po dijaspori, nikad se ne zna, ali već sam ja otišao daleko i već sam počeo da razmišljam o tome kako da unovčimo mi našu veštinu. Ali ipak ćemo mi to da ostavimo profesionalcima. Preostalo vreme je 11.45, osvojena suma u ovoj prostoriji, fenomenalni 40.000 dinara. Naš profesor Kojić daće nam jedan mali osmeh na licu, ja se bar nadam, jer će se otvoriti jedna prava zelena vrata. Da vidimo koja. Izvolite. Milutine, dobrodošli u drugi krug kviza Labirint. Bolje vas našao. 11.45, osvojena suma 40.000 dinara. Lepo vama to ide. Ok, idemo dalje. Ovo je drugi nivo. Gde se nalazimo? Pa ne znam, neka kuća straha, nešto tako. Gde se plašite? Pa, malo. Dobro, ajmo da vidimo pitanje. Zdravo, smrtniče. Sigurno ste čuli za izreku da su jedine sigurne stvari u životu smrt i porez. Pozdrav za Ministarstvo financija. Ja sam smrt, jahač apokalipse. Drago mi je da se napokon vidimo. Kroz vekove ste mi davali mnoga imena, jedno od omiljenih mi je bilo u anti... Sad. Pa trebalo bi da je Theodore Roosevelt. Ovaj V i G mislim da nisu. Sad Woodrow Wilson ili Theodore Roosevelt. Možda malo da gledate po epohi, pa tu da nađete... Pa to pokušavam, da. Da tu nađete rešenje. Bolje stojim s ovim novim američkim predsednicima iz druge polovine 20. veka. Ovo od ranije dosta... Znači, suzili ste izbor, je li tako? Pa jesam, ali nisam ni za to 100% siguran. Roosevelt mi je prvo što mi je palo na pamet, ali možda i nije. Šta razmišljate sada? Pa razmišljam da li je možda baš neko od ove dvojice koju sam prvo eliminisao. McKinley i Harding. 6 minuta i 15 sekundi do kraja. Hajde, reći ću ipak Woodrow Wilson. Woodrow Wilson. Kako ste došli do Wilsona? Pa ne znam kako. Pored Roosevelta mi je on najpoznatije ime. Pa nekako ne znam, eto, po toj nekoj logici. Da vidimo da li je to tačan odgovor. To je tačan odgovor. Bravo. Predsednik Woodrow Wilson bio je na čelu Amerike za vreme i posle Prvog svetskog rata. Na osnovu njegove naredbe, 28. jul 1918. godine proglašen je za Dan Srbije u Americi, kada se jedini put na Beloj kući vijorila naša trobojka. To verovatno niste znali. A možda ste znali da sam 40 godina proveo na mestu profesora na Univerzitetu Kolumbija. U kom američkom gradu se nalazi ovaj univerzitet? Vreme, sat.
Universitet Kolumbija. Čuveni. U Kolumbiji nije sigurno da znate. Da, nije. Da. Nije, sad ovo, to sam znao, ali sad pokušavam da se setim. Kao profesor matematike i kao akademski građanin ove zemlje, ja mislim da bi trebalo da znate odgovor na ovo pitanje. Pa trebalo bi, ali sad uopšte ne mogu da se setim momentalno. Znači, u kom gradu u Americi se nalazi Univerzitet Kolumbija? Najde da ne gubim vreme, bolje da... Recite neki grad, da mi se ništa ne gubite. Ne, uopšte sad nisam u Čikagu, na primjer, ali... Čikago? Nisam, nije to. Da vidimo da li je Čikago, ne, u Njorku. Ovaj univerzitet nalazi se u Njujorku. Moji izumi omogućili su napredak u oblastima telegrafije, radiografije i radiologije. Nadam se da će vama vaše znanje omogućiti da nađete pravi put kroz labirint. Doviđenja i srećno. Hvala. Da vidimo šta ste uradili u ovom četvrtom nivou, da li je bilo polovično. Preostalo vreme 5.22, osvojena suma u prostoriji 30.000 dinara. Levo ili desno? Prošli put sam otišao levo i nije bilo uspešno. Pa ajde prvom ponovo levo. Hoćete opet levo? Ste to došli matematičkim putem sada? Pa nisam, nego ajde po nekom zakonu verovatno ođe. Ajde, da vidimo da li su to prava vrata. Odlično, idemo dalje. Milutine, dobrodošli u peti nivo. Kako stvari stoje, za malo da vam Kolumbija dođe glave. Da, dva puta stvarno. Dva puta Kolumbija, nevjerovatno. Pa ovo da ste ono, bili pripremljeni za Kolumbiju, pa onda ajde, ali ovako. Šalo na stranu, 5.22. Preostalo vreme, osvojena suma 200.000 dinara, pretpostavljam da ste zadovoljni. Pa jesam, jesam. Više nego profesorska plata, mnogo, mnogo više. Kao pet profesorskih plata. Da vidimo dve crvene. Nadamo se da neće biti treća crvena. Nadamo se. I odmah krećemo sa prvim pitanjem u petom nivou. Pitanje glasi. Šta je to? Malo šećera, gospodine. Pa reko da poneseš dečici, nek su ti žive i zdrava, gospodine. A ne. To nije trebalo. To nikako. To baš nije trebalo. Neću ja da mi se kaže da ja uzimam mit. To ne. Zamerite, gospodine, nema, mi smo ljudi prosti, a što se tiče mita, sačuvaj Bože, gospodine. Ja, niti bi ti ja mit i uzo. Vidite li, ljudi, ovaj ambar? Pun dukata da mi ga napunite, neću da ga pogledam. Ljuk, ljuk, ako je mit, ne? Ovako, ajde, dobro, zato. Poznanost to za, susred za, ljubav, ovo malo šećera, dečici. Da uzmem. Nostođu. Milutine, radnja pripovetke Glava šećera, objavljena je 1875. Dešava se u vreme kada je Srbija bila kneževina pod A ili pod B kraljevina. Vreme sad. Pa pod A kneževina. To je tačan odgovor. Bravo, Milutine. Da li vi nekada dobijate nešto kao profesor od svojih džaka? Ne dozvoljavam im tako nešto. Idemo dalje. Šalimo se. Naravno, sledeće pitanje glasi. Koje kude, Srblji? Milutine, u kom mesecu po julijanskom kalendaru je počeo prvi srpski ustanak? Pod A u januaru, B februaru, V u martu ili G aprilu? Vreme sad. Pa u februaru, pod B. Da li je to tačan odgovor? Tako je, to je tačan odgovor, bravo. Idemo dalje. Sledeće pitanje glasi. Pa nije moja jedina kuća u Sokaku. Nije neko. Valjda babatini prave muziku. Pa kakva je sadašnja vlada Ćorava? Što da ne? Pa kad prave babatini, a šta će onda vaša juca, vaša bezazlena i kratka čerčica na pendžeru? Sigurno se odala na astronomiju iz zvjezdočelije. Pa pogađa, će li biti rata i ko će dobiti batina? Biće i rata i batina. Pitanje glasi.
Ko je u ovom Sremčevom romanu ostao bez zuba? Vreme sad. Pop Spira, ja mislim. Uvijek dok smo gledali ovu seriju, uvijek smo se pitali ko je ovdje Pop Šira, ko je Pop Spira, uvijek smo imali neke nedomice, ali dobro. 5 minuta, 12 sekundi, osnovna suma u ovoj prostoriji 30.000 dinara. Da vidimo šta kaže vaša sad intuicija. Uf. Da li levo ili desno, ili samo levo ili samo desno. Da li da ostanem pri svom... Samo da kažem da gledalci vide koje su prava vrata. Da li da ostanem pri svom levo ili da... Ajde da promenim, sad da kažem desno. Desno? Da. Dobro, da vidimo da li su prava vrata, desno. Idemo. Milutine, dobrodošli u 6. nivo. U igronicu opet. Bilo je malo kroz prste, jel da? Jeste. Bilo je malo onako jedva, ali dobro. A za sada 230.000 dinara, po sumi bi se reklo da briljirate, a i briljirate, šalo na stranu. Odlični ste. Igronica ponovo, da li ste spremni? Jesam. Idemo sa prvim pitanjem. Rešite rebus. Da li je tačan odgovor pod A ili pod B? Vreme sad. Koga prepoznajete? Šta vidite? Pa vidim crva na udici, vamo desno neku picu, a... U sredini? Imamo pod A 11 crtica, pod B 10. Pod B ću reći. Da, ali morate da kažete rešenje. Crvenka pica. Crvenka pica, to je tačan odgovor. Kako ste došli? Pa ne znam ko je gospodin u sredini, ali crv i pica, šta bi moglo drugo da bude nego crvenka pica. Ko je gospodin u sredini? Ne znam, ne znam. Paul Anka je u sredini. Znate ko je Paul Anka? Ne. On peva šansone. Potpuno mi je nepoznat. Ne, ne, dobro, morate da pitate neke starije kolege da. Iz vaše škole. Ali dobili ste tačan odgovor, svaka čast. Idemo dalje. Sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje glasi. Koja od ovih slika je različita? Da li pod A, pod B, pod V ili pod G? Ne vidim, uopšte ne mogu da nađem neku razliku. Možda je boja. Pa, to gledam, ali... Ne vidim ništa da se razlikuje. Pronašao. Pronašao sam. Dobro. Prvi. Nadam se da ću i ja. Stvarno mi je žao. Pogledajte koliko ja imam sukočela i da, to sve. Da, da, da. Sad je deca verovatno ta, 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 ne zna, ne zna, ne zna, ne zna. Verovatno. Pazite na vreme, 3.30. Ajde da kažem pod B, da ne gubim vreme, pošto ne vidim. Dobro. Pod B. Da vidimo da li je to tačan odgovor. Pod B, pogledajte. Slučajno, da. Pogledajte, molim vas, gde se sakrilo. Pogledajte. Da. Vidite, nevjerovatno. Ali oči sokolove, ali ovako, vi ste sad nasumično tako rekli. Ajde, pod B, da, to šta bude? Da, potpuno nasumično. Nevjerovatno, nevjerovatno. A to inače, baš nemam sreće prilikom tog tipovanja, ali eto sad. Kako nemate sreće? Je li to drugi ili treći put da ste sad u kvizu rekli nasumično? Danas drugi put. Drugi put, vidite. Odgovor pitanje. Pamtim kao dinosaurus. Kao da sam iz Kolumbije. Idemo dalje. Sljedeće pitanje glasi. Šta vezuje ovu trojicu mladića? Vreme sad. Koga vidite na slici? 1, 2 ili 3? Na slici je košarkaš neki NBA ligi, ali uopšte ne znam ko je lik. Ovo je predsednik Severne Koreje, opet ne mogu momentalno da se setim. A momak ovaj treći ko je? To ne znam. Da znate imena, vi bi odmah rešili zagonetku. Verujte mi na reč. Košarkaš, vrlo poznat, popularan, daje po 30, 40, 50 koševa po utakmici. Neverovatan igrač, neverovatan. Ba, NBA ligu, pratim inače košarku, ali NBA ligu uopšte, tako da... Ajte druga slika, ajte da vidite, recite nam koga prepoznajete u sredini. Treća slika je Teenage Zvezda. Aha, znam šta je. Začin je konačno. Začin. Da, ovo je Kim, ovo je Justin Bieber, desno. Dobro, a ovo je Steph Curry. Steph Curry. Tak, kako to, da, da. Začin, ali dobro ste povezali. Bravo, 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 profesore.
Da vidimo kako stojimo sa matematikom, sa ciframa. Odlično, preostalo vreme 2.43. Dobro, bit će malo pouci potegni, ali dobro, samo da ne zastanete. Na nekom nivou, osvojena suma u prostoriji 60.000 dinara. Idemo dalje, idete u sedmi nivo. Srećno. Hvala. Milutine, dobrodošli u sedmi nivo. Hvala. Znate šta vas očekuje posle sedmog nivoa. Znam. Ali o tom potom. 2.43, preostalo vreme. To je malo zabrinjeva. Osvojena suma 290.000 dinara. Fantastično. Inače, da sam ja profesor, da imam ovakvog đaka na času, ja bih odmah dao čistu peticu. Tako Hvala. Brzo razmišljate, takve rezone imate, neverovatno. Hvala. To znači da se osjećate prijetno u labirintu, to je najbitnije. Da, lepo je. Lepo je. Već sam se i navikao. Možemo na pitanje? Krećemo. Moje ime je Isak Asijel, ja sam glavni rabin Srbije i pričat ćemo o Izraelu kroz istoriju i kulturu. Izlazak iz egipatskog ropstva jedan je od najznačajnijih događaja u istoriji izraelskog naroda. Ko je po biblijskim zapisima predvodio izlazak? Mojsije ili Josif? Vreme sad. Po da, Mojsije. Mojsije. Da li je to tačan odgovor? Kao i stopa. Mojsije. Poznati kao princ Egipta, predvodio egzodus Izraelaca. Prelaskom preko Crvenog mora, Mojsije dolazi na Sinaj, gde mu se ukazuje Bog i daje mu tablice sa 10 Božjih zapovesti. Kraljevi Izraela podigli su hram u Jerusalimu, u kome se nalazio zavetni kovčeg sa zapovestima. Danas postoji samo jedan zid koji se naziva zid plača i podsjeća na nekadašnji hram. Koji izraelski kralj je podigao ovaj hram? David, Saul, Samuilo, Solomon. Vreme sad. Pod G, Solomon. Solomon. Zid plača je poznati kao zapadni zid hrama kralja Solomona. Hram je podignut oko 1000. godine pre nove ere i dva puta je rušen. Prvo od strane Vavilonaca, a zatim od strane Rimljana. Kako se zove sveta knjiga kod Izraelaca, koja sadrži 5 knjiga Mojsijevih i 10 Božjih zapovesti? Vreme sad. Dalje, ne mogu da se setim. Da ne gubim vreme. Pa da ne pokušate baš. Pa ne vredi, ne mogu da se setim, a malo mi je vremena ostalo, tako da... Da čujemo? Sveta knjiga kod jevrejskog naroda naziva se Tora. Tradicionalno se pisala na pergamentu koji je bio namotan između dva drvena valjka uz pomoć kojih se odvijela i čitala. U prevodu sa hebrejskog jezika Tora znači knjiga iz koje se uči ili nauk. Pošto se od upotrebe ošteti ili postane neupotrebljiva, jevreji Toru sahranjuju uz obredne običaje. Doviđenja. Doviđenja i hvala. Nešto smo naučili, nije nešto nego mnogo, jel da, Milutine? Jeste. Dobro, da vidimo kako stojimo sad posle ovog sedmog nivoa. Da vidimo da li ste, au boga mi, bit će opet intuicije. Opet, da. Da, preostalo vreme 2.36, to je okej, okay, ali osnovna suma prostorije 30.000 dinara, što znači opet gledate levo ili desno, razmišljate malo, za to vreme gledoci vam govore levo, levo, desno, desno, jer gledoci vide da. Gde je pravi put. Pa neka bude levo. Neka bude levo. Da vidimo da, nažalost, lutate. Milutine, Milutine, tako ste blizu, a u stvari daleko do čuvara labirinta. Samo vas jedan korak deli, evo još jednom tri pitanja. Osvojena suma za sada 320.000 dinara, fantastičnih 320.000 dinara. Preostalo vreme, kao što vidite, 2.36. I to je okej, okay, ali dajte... Uložite svoju energiju da odgovorite tačno na sledeće pitanje. Potrudit ću se. Ajmo. Igronica u pitanju. Rešite Milutine zadatak. Deveti član niza 1, 8, 15, 22 je pod A 57 ili pod B 63. Vreme sad. Vaša oblast. Jeste. Samo što ne vidim neku... Povezanost? Da. O čemu razmišljate? Bilo bi lepo da glasno razmišljate. Pa ne, gledam sad ove brojeve šta bi moglo njih da vezuje, ali ne vidim...
Koliko je između brojeva? 7, da. Tu bi trebalo biti 29 sledeće, ali nije, nema ponuđeno. Tako da nije to. 15 je samo 3 puta. Mi tražimo 9. član niza, Milutine. A 9. ja nisam dobro pročitao. Aha. 9. Grčkoj, Grčkoj, koje je glasilo pod A, hipnos, pod B, tanatos. Vreme sad, Milutine. Moj odgovor je pod B. Pod B. To je tačan odgovor. Tanatos je baš lepo ime. Možeš da me zoveš Tane. Bar me je tako zvao Hipnos, bog sna i moj brat blizanac. U poverenju, užasno hrče. Zato sam se i opredelio za ovaj posao u kome vlada smrtna tišina. Bar dok ne dođe apokalipsa. Tada ću sa još 3 prijatelja dojahati na konju. E sad, koji sam ja broj od nas 4 jahača? Pod A, prvi, pod B, drugi, pod V, treći, pod G, četvrti. Vreme sad. Pa ne znam, ne znam odgovor na ovo pitanje, ali ću reći da je to četvrti. Kako ste došli do tog zaključka? Pa imao sam dilemu prvi ili četvrti, nisam uopšte siguran. Znači, dakle, ipak je bila dilema. Jeste. Negde ste načuli, ili tako? Pa po sećanju. Dobro. Jel smem da vam kažem da je to tačan odgovor? Bravo, Milutine. Hvala. Ja ću biti četvrti jahač na bledo zelenom konju. Mnogi su pokušavali da me nekako prevare i spreču u misiji koja mi je data. Jedan od originalnijih načina je prikazan u Bergmanovom filmu Sedmi pečat. Pitanje glasi, kako je Vitez Blok probao da me prevari? Vreme sad. Pošto nisam gledao film, reći ću dalje, dakle nemam predstavu uopšte. Tačan odgovor je, vreme stop, partijom šaha. Izazvao me na partiju šaha i naravno izgubio. Pa igrao sam ja šah i sa većim majstorima. I do sada nikada nisam izgubio. Nego srećno na putu kroz lavirint. I vidimo se kasnije. Pravo da vam kažem, Milutine, ne znam kako je vama, ali evo ja ovde imam publiku koja se malo i uhvatila za ruke. Malo smo se uplašili, vi nemate, nažalost, nikoga da uhvatite za ruke, da vam drži strah. Ali dobro, da vidimo osvojena suma u prostoriji 30.000 dinara, preostalo vreme, ala grmi, 11.27, što znači, Milutine, birate vrata levo ili desno, skrećem pažnju da naši gledalci ispred malih ekrana imaju tu čast i mogućnost da vide koja su vrata prava. Pa ja ću reći levo. A što ne desno? Nasumično, nema nikakvog posebnog razloga. Dobro, 50-50. Molim, otvorite leva vrata. Nažalost, malo lucate, Milutine, ostali ste dalje u drugom krugu. Srećno, izvolite. Malo lucate, Milutine, malo lucate. Srećni su neki đaci sad, a? Da, da. Kažu da imate tu sposobnost, sad da li je to sposobnost ili možda i mana, ali za sada bi se reklo da ste tu negde na 50-50, da brzo razmišljate. Pa da, za nešto, zašto imam rešenje? Kad nešto uopšte ne znam kao što je bilo prethodno pitanje, onda mi ne vredi ni razmišljanje. Možda se malo opustite ili pazite, imate još 11 minuta 27 sekundi, lagano razmišljate. Kako vi kažete vašim đacima, ili imate neku krilaticu da ne žure, da ne... Imam, stalno ih opominjem, sad će oni verovatno da se smeju zbog toga, ali... Da, stalno ih opominjem da ne žure i da čitaju pažljivo šta je pitanje. Eto to, znači malo i vi ono... Da vas ja ne bi opominjao i ne bi se smeli kao što se smete. 11.27, 70.000 dinara, evo pitanja u igronici. U drugom krugu, malo ste zalutali, prvo pitanje glasi. Od kuće do biblioteke vode 2 puta. Ovo kao pesma Lepe Lukić. Od biblioteke do bioskopa 3 puta, a od bioskopa do škole 2 puta. Na koliko načina se može... prolazići pored bioskopa, doći do biblioteke do škole, odnosno od biblioteke do škole. Pod A, 12 načina, ili pod B, 6 načina. Vreme sad. Pod
Moj odgovor je pod B, na šest načina. Na šest načina? Jel imate i... Jel možete da nam objasnite kako ste došli do toga? Pa, ovaj, od kuće do biblioteke vode dva puta, to je nepotreban podatak ovde. Jer to nigde se ne pominje, a ovo je čista kombinatorika. Pošto imamo 3 i 2 puta, znači dobijem ukupan broj tako što pomnožimo 3 i 2. Respekt, bravo, hvala, to je tačan odgovor, tako je, Milutina. Idemo dalje. Evo sledećeg pitanja iz igronice. Evo moja omiljena boja. Koju boju drške ima kišobran u sredini? Vreme, odnosno pre toga da dam ponuđen odgovor, A zeleno, B plavo, V žutu ili G tirkiznu. Vreme sad. Kišobran u sredini. Ima pod B plavo. Pod B plavo? Da. Ste sigurni? Pa trebalo bi da jeste. To je tačan odgovor, plavo. Tako je, bravo. Bravo, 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 sad ste žurili. Idemo dalje. Evo i trećeg pitanja u igronici. Nadam se da ćete dati tačan odgovor i lagano preći u treći nivo. Pitanje glasi. Otkrijte naslov pesme Jadranke Stojaković. Vreme sad. Sve smo mogli mi. Pa, divno. Kako to lepo ide kao iz topa. Ajmo da vidimo koliko ste osvojili ovde. Mislim, maksimum 60.000 dinara. Sasvim dovoljno da se otvore jedna prava zelena vrata. Srećno u trećem krugu, Milutine. Hvala. Milutine, dobrodošli u treći krug. Hvala. Preostalo vreme je 10.58. Evo imate prilike i vide, vidite kao i naši gledoci, kao i vaši đaci koji nisu otišli na kontrolni. Iz matematike, osvojena suma 130.000 dinara. Sve je okej, vreme 10.58, imate dosta vremena. Idemo na pitanje, može? Može. Izvolite. Velelepna je građevina ovaj lavirint. Visoki zidovi, fasadni ukrasi. Ja sam Jelisaveta Načić, prva žena arhitekta u Srbiji. Moj prvi rad u Beogradskoj opštini sa početka 20. veka bilo je izvođenje radova na prvom objektu parkovske arhitekture na Kalemegdanu. O kom objektu je reč? Pod A, o velikom stepeništu. Pod B, o malom stepeništu. Vreme sad. Pa ja mislim da je pod A veliko stepenište. Da li je to tačan odgovor? Malo stepenište. Malo stepenište je prvi objekat parkovske arhitekture u Beogradu, preko puta ambasade Francuske u Parijskoj ulici. Urađeno je po projektu arhitekte Dimitrija Leka, a isklesano od kersantita, beogradskog kamena zelene boje. Koji objekat u Beogradu je moje najveće arhitektonsko delo? Pod A, Treća beogradska gimnazija. Pod B, Kolarčeva zadužbina. Pod V, Osnovna škola Kralj Petar I. Pod G, Etnografski muzej. Vreme sad. Kako stojite iz oblasti arhitekture? Pa ne stojim baš sjajno. Ne znam za Treću beogradsku gimnaziju ni kako izgleda. Znam jedino kako izgledaju Kolarčeva zadužbina i Etnografski muzej. A mislim da znam i Osnovnu školu Kralj Petar. Kako izgleda? Dakle, Treću beogradsku uopšte ne znam kako ta zgrada izgleda. Po vama, koja deluje kao najveće arhitektonsko delo? Pa neka bude Kolarčeva zadužbina. Kolarčeva zadužbina. Označite. Ne. Osnovna škola Kralj Petar I. Osnovna škola kod Saborne crkve, kasnije nazvana Kralj Petar I, je moje najveće arhitektonsko delo u Beogradu. Učestvovala sam i u projektu rekonstrukcije Terazijskog platoa, kada smo Terazijsku česmu premestili u Topčiderski park. Čiji inicijali se nalaze na Terazijskoj česmi? Vreme sad. Nemam ideju ko bi mogao, čiji bi inicijali mogli da budu na Terazijskoj česmi. Pokušajte da pretpostavite bar. Bilo bi dobro. Ne znam da li bi mogao da bude neki tadašnji vladar ili... ili neko od tih arhitekata sad, to je... Lepo razmišljate, evo ja bar malo da vam tu pripomognem. Pa ajde, reći ću možda Aleksandar Obrenović.
Na Terazijskoj česmi nalaze se upisana godina 1860. i inicijali M.O. Miloš Obrenović je u slavu svog povratka na vlast naredio da se napravi česma na Terazijama. Lavirint je takođe jedno kompleksno arhitektonsko rešenje, a izlaz morate da pronađete sami. Doviđenja. Doviđenja, doviđenja. Baš se nismo ni proslavili, gospodine Kojiću. Nismo nikako. MK će izgleda biti urezano u zidinama Lavirinta. 907, osnovna suma u prostoriji 0 dinara, jedna crvena vrata se sada otvaraju, malo tapkate u trećem krugu, šta da radimo, ali imate još vremena, ima još nade, ništa još nije izgubljeno. Molim, jedna crvena vrata. Dobro, evo vas ponovo u trećem krugu. 9.07 vreme, 130.000 osvojena suma. Malo mi brine ove tačkice crvene, Milutine. Pa brinu i mene, ali vidjet ćemo sad. Nemojte, molim vas, da grešite. Nemojte da grešite, nije u redu. Nije u redu. Jel možemo da krenemo dalje? Možemo. Evo pitanje, obratite pažnje. Pitanje glasi, koja dama nedostaje pod A, dama Karo ili dama Herc? Vreme sad. Nedostaje dama Herc. Kako dobro fotografsko pamćenje imate. To je tačan odgovor. Idemo dalje. Sledeće pitanje. Ovo da vidimo odgovor, da se utvrdi. Bravo. E, sad idemo na sledeće pitanje. Znači, fali dama Herc. Kom studiju pripada ova muzička špica? Pod A, pod B, pod V ili pod G? Vreme sad. Koliko puta ste je čuli, jel da? Pa mnogo puta sam je čuo, ali sad nisam siguran. Volite filmove? Volim, određene, nemam, dakle, nisam neko ko gleda onako filmove sve vrste, dakle, pojedine volim, pojedine ne. Pokušajte da se setite. 20th Century Fox nije, to je drugačija. Ja dvomim se između V i G. Između Univerzala i Kolumbije. Tu mi je nekako, hajde reći ću pod V, Univerzal. Tačan odgovor je Kolumbija. Eto, još samo malo, samo sporije, samo lagano, samo lagano. Evo da vidimo kako izgleda taj početak filmova koji nam dolaze iz ove filmske kuće, Kolumbije. Columbia Pictures presents. Uglavnom idu takvi glasovi još malo krupniji, jel da? Ajmo na sledeće pitanje. Pitanje glasi, koliko ljudi je prešlo pešački prelaz? Vreme sad. Ja, ako sam dobro, 9 ili 10, to je samo da... 4 ih je prešlo, ja mislim, sa leva na desno, a 5 ljudi sa desna na levo, čini mi se, ako sam dobro izbrao. Ili još neki koji mi je promakao sad. Stvarno malo nezgodno pitanje. Evo, odlučite se. Pa ne znam, da li da kažem 7? Pa hajde, neka bude 7. Neka bude 7. Neka bije, lopta na mestu nije. Otprilike, ali pogodak, hoćemo da proverimo. Ajmo da vidimo. Kakav matematičarski instinkt, 1, 2,
tri, četiri, pet, šest, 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 tako. Ovaj se vratio i evo ga sedmica. Divno. Odlično, bravo Milutine. Ajmo da vidimo kako ste prošli u ovom nivou, ponovljeni nivo. Malo ste pali na avgust ili na juni, kako veš? Na avgust. Na avgust. Ostaje na sumu prostoriji 40.000 dinara, 7.23. Otvaraju se jedna zelena prava septembarska vrata. Izvolite. Milutine, dobrodošli u četvrti krug. Hvala. Je li može profesor matematike da oceni samog sebe do sada? Pa nisam zadovoljan jednim nivom samo gde sam nešto što sam možda i mogao bolje da pretpostavim, nisam pretpostavio. Ostalo je solidno. Milutine, molim vas, dajte ocenu. Ja sam vas to samo pitao. Nemojte diplomatski da mi odgovorite. Ajde, jedno onako iskreno ocenu. Jedno... Četiri. Plus tri. Minus. Otprilike. Može? Može. S obzirom da je četvrti nivo. Šalo na stranu, preostalo vreme 7.23, osvojena suma 170.000 dinara. Ajmo za peticu. Pitanje glasi. Dobroveče. Ja sam Mihajlo Pupin. Pored brojnih priznanja za svoj naučni rad, dobio sam jednu nagradu za svoju autobiografiju, sa pašnjaka do naučenjaka. Kako se zove ta nagrada? Nobelova nagrada ili Pulitzerova nagrada? Vreme, sad. Moj odgovor je pod B, Pulitzerova nagrada. Kao i stopa, to je tačan odgovor. Dobio sam Pulitzerovu nagradu 1924. godine. Da, da, onu Pulitzerovu nagradu. Za vreme Prvog svetskog rata postavljen sam za konzula Srbije u Americi. Bio sam veliki prijatelj sa tadašnjim američkim predsednikom. A vi mi recite, kako se zvao moj prijatelj i predsednik Sjedinjenih Američkih Država? Woodrow Wilson, Theodore Roosevelt, William McKinley ili Warren Harding? Vreme.